si spremna za lud probati za žurku? Kako, reci mi, jer ti trebaš danas ili si gošćala? Ne, gost. Gost. Da li si pripremila kovertu? Sve je tu. Sve je tu, sve smo ponudili. Šta? Zašto da se ajmo video, pomerite. Zapravo, malo, ne smemo ništa da vidimo, ne smemo ništa da čujemo. Šta se ovo desu? Verujem, nisam dobila nikakve informacije te vrste. Dolazim samo... Nikad lepša, pogledaj. I ja, milo moje. Još teško da preti poklon? Dođi, Toni. Ne, korata je uvek zakon. Bravo. Uđi. Ćao.